Dobar dan, recepcija Akademis. Dobar dan. Imam kod vas rezerviranu sobu. Ako nije problem da pošaljete nekoga ispred, slijepa sam osoba pa da mi pomogne ući. Evo, poslat ćemo nekoga po vas. Hvala. Dobar dan. Dobar dan. Evo ja sam došla da vas uvedem do recepcije. Hvala. Znači s vaše desne strane su vrata koja se guraju prema vama. Hvala. Sad imamo par koraka do njih. Evo. Molim vas samo pridržite vrata s desne strane. Bravo. Hvala. Sad idemo ravno do skala. I sad idemo za skale. S vaše desne strane se možete prihvatiti rukom. Sad je s vaše desne strane recepcija. Dobar dan. Imam kod vas rezerviranu sobu. Super. Možete li mi molim vas dati osobnu iskaznicu? Moment. Hvala. Evo, samo ćete trebati potpisati dokument ako možete uzeti kemijsku. Hvala. Hvala. I evo dokument. Moj prst na početak. Naravno. Evo ovdje trebate potpisati. Hvala. Izvolite. Ponovan hvala. Samo želite li sobu za osobe s invaliditetom ili uobičajenu? Ja bi uobičajenu sobu, ali što bliže skalama ili liftu. Može, nema problema. Evo izvolite ključ. Hvala vam puno. Trebala bi mi pomoć do sobe da me Nema neko odvede. problema, sad ćemo poslati kolegicu da vam pomogne. Hvala.